И что се направила игра? Куда ты, мой бен? У маму ты, бен, со сверлопицей. Чик, чик. Чик. О, она летит, нека смородина опасна, види. Ко да се неко усро. Не вали. Фу, што смрди. Че да турим маску, мање ти смрди. Če, dakle li dolazim, majku? Ček. Če, da vidimo dakle dolazi. Možda odavde, mamicu? Lele, počeo bi drma gljašku, znači. Lele. Šta bo, šta bo? Ček, ček, ček. Vidu pičko, materi, neko smrdina neka. Ono neki gušteri. Kopšio, kopšio, beži, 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 beži ovdje koji kurac, aj, pšu, pšu, beži kurac. Čekaj, čekaj, možda oni znaju odakle smrdi, majko. Če da ih pratim. Ua, nalete neki smrdi. U, tete, ej, kopšio, plaka, okej, ćemo kod brašu daš, kopšio, ej, kopšio, kopšio, ej, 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 bre, kopšio. Ej, se daviš, bre, alo bre, alo bre, ej, ej, alo bre. Usta smrdiš, majko. Ček, ček, polak, polak, polak. Ne se grbaš, ne se grbaš, ne se grbaš. Ne grbaš, ček. Udavi me sve, bre. Polako, bre. Mamo, ti jaš ti kurac, kaj smo nam vidio. Polako, mi se možemo smrdi. Polako, polako, polako. Eno ti kurac, ti je. Stigne, stigne, polako, mi se možemo. Stigne, stigne, eno ti patka sad. Ovem će se udavim u bolest. Mrk, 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 mrk,